Julija Đurđica Šćepanović, dirigentkinja, izvodi već više od 20 godina srpsku duhovnu i svetovnu muziku Stevana Mokranjca u Holandiji. U nedelju holandski hor Devena pod njenom palicom nastupit će u Centru za kulturu Vlada Divljan, a Julija je tim povodom naša gošća. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Hvala vam što ste u novom danu. Da vas pitam na početku zašto baš Mokranjac? Iznenadit ćete se, ali muzika Mokranjca je vrlo omiljena u Holandiji. Mokranjac je probio okvire obične crkvene muzike za koje je u stvari pisano i došao je do jednog određene visine apsolutne kvalitetne muzike koja se u paraleli sa Mozartovim rekvijemom, na primjer, može koji je isto napisan za službu, a kasnije je postao apsolutna muzika. Tako i ovaj kvalitetan kompozitor naš dobio veliku pažnju u Holandiji, a ja ga već evo 20 godina tamo izvodim uz veliko zadovoljstvo obostrano. Pa, vi ste, pretpostavljam, između ostalih i zaslužni za toliku popularnost Mokranjca u Holandiji, ili tako? Da, pa, mislim, ja bih voljela, ja se trudim, zato što to i zaslužuje. Kako je nastao hor? Relativno mlad. Hor je samo ovog puta po projektu. Oni su hteli, oni vole Mokranjca, ljudi koji su sa mnom radili, kažu uvek, kad god radiš Mokranjca, molim te, javi mi se. I ovo su ljubitelji Mokranjčeve i uopšte srpske kulturne tradicionalne i narodne muzike. Holanđani? Holanđani, da. Iznenadili biste se da ljudi znaju naše pesme u Holandiji iz bivše Jugoslavije kao i Srbije do reči. Oni pevaju... Otkud to? Pa jednostavno vole našu kulturu, vole našu muzičku kulturu. Dolazili su ovde, zaljubljivali se u Jugoslaviji, vrlo često na moru. Prijamo im kao narod, očigledno, ima nešto što njima u našoj muzici jako prija. Te se i ovog puta isto desilo, sam ja rekla, dobro, dosta, sad smo izgodili u Holandiju, Mokranjca u Holandiji već 20 godina, ajdemo sad u Srbiju da tamo izvedemo Mokranjca, i to im se dopalo. I zato večeras putujete, a sutra nastupate u Negotinu. Jeste, da, sutra večer. Putujete, sutra nastupate na Mokranjčevim danima. Šta kažu članovi hora, koliko im je to važno? Dakle, nije samo nastup u Srbiji, nego baš na Mokranjčevim danima. Da, tako je. Njima je bilo bitno da, hteli su baš da iskuse duh celog tog festivala, zato što su tamo konačno okruženi sa svih strana Mokranjcem koga obožavaju. I zato smo hteli da oni to iskuse, vide gde ćemo u Mokranjčevu kuću, gde će se izvesti zajednički koncert. I nakon toga dolaze u Beograd da onda još i u prestonici još jednom izvedu u sali Vlada Divljan. Dakle, u nedelju uveče 15. i možete da zovete za kartu. A šta ćete izvoditi? Izvodit ćemo heruvimsku pesmu svakako. Znači, jedan duhovni deo prvo ide sa delovima iz Opela zajedno sa drugim horom srpskim, što će biti vrlo interesantno, atraktivno, jer srpski hor također izvodi Opelo, pa smo pomislili zašto ne zajedno. Gde će se to i desiti, i onda potom, naravno, Rukoveti će biti tu, bit će i Aca Vujić, govorna fuga, a i holandske kompozicije koje liče po načinu komponovanja na Mokranjčeve, tako da publika može da uporedi kako to zvuči u Holandiji. Sjajno. Kako su izgledala prethodna 4 meseca? Pripremali ste se 4 meseca? Da, oko 4, manje malo, 3,5 meseca. 4 meseca je, mi smo imali probe, odlučili smo da ćemo da idemo za to. Ja imam odličan tim Holanđana koji mi pomažu u organizaciji, tako da ja mogu da se bavim samo muzičkim delom. I oni su odlučili da sve to organizuju i imali smo probe jednom nedeljno. Imali smo nekoliko try-outa, takozvanih, znači malih koncerata koji su bili u stvari proba za ovo. Dakle, holandski hor Devena pod vašom dirigentskom palicom sutra uveče na Mokranjčevim danima. Da. A u nedelju, 15. septembra, u ustanovi kulture Vlada Divljan, izvolite pa da čujemo kako to Holanđani izvode Mokranjca. Hvala lepo. Hvala vama.